U Svetom pismu Starog Zaveta postoji jedna metafora koja je vrlo značajna za psihoterapiju, a to je metafora Jakovove lestvice ili Jakovovih merdevina. Nju sam već pominjao na ovom kanalu. Jakovova lestvica je u stvari metafora koja se odnosi na priču iz Starog Zaveta, kada je Jakov jednom usnio, lider Izraela, tako Jakov, i jednom usnio i sanjao je kako se sa neba spuštaju merdevine, lestvice, stepenice, kako god hoćete, ka zemlji, i po tim stepenicama ili lestvama ili merdevinama su anđeli išli od neba ka zemlji i od zemlje ka nebu. I sad, jedna od interpretacija, to je pojednostavljeno tako sadržaj te priče, i sad jedna od interpretacija u psihoterapiji je ta da su u stvari, da je ta vizija tih lestvice koje se spuštaju sa neba u stvari poziv na uzdizanje, poziv da krenemo tim lestvicama, tako i da počnemo da se uspinjemo ka nebu. Time postižući određene, tako, anđelske kvalitete, hrišćanske kvalitete, kvalitete koje su povezane sa dobrotom, vrlinom, pravednošću, milosrdnošću i tako dalje. Međutim, šta je kada tu interpretaciju primenimo na konkretnu životnu situaciju u kojoj živimo, šta to konkretno znači? Znači, vi imate stalno jedno stanje u kome se nalazite na nekim lestvicama. Vi se uvek nalazite na nekom stepenu, na nekim lestvicama, u bilo kom kontekstu i bilo kojoj skali i vizuri svog života. I imate izbor da krenete uz te stepenice, da se penjete ili da silazite, kao da se nalazite na nekom međuspratu. I vaš izbor deluje trivialno, je li tako? Izbor bi uvek trebalo da bude taj da se penjemo ka višim spratovima, jer odatle je bolji vidik, čistiji vazduh, čovek se na uzvisini bolje osjeća i čovek napreduje u vrlini, u veštinama, u znanjima, u obrazovanju, u zdravlju, u svim stvarima koje podrazumevaju tako jedan inteligentan, kvalitetan život. Međutim, šta se dešava? Dešava se da, trivialna stvar ponovo, da je uspinjanje lestvicama naporno. Zadišete se kad se uspinjete, tražite lift, kad nema lifta, lakše vam je da silazite niz stepenice, da siđete na niži sprat. I to je ta situacija, u stvari, to je ta metafora, u stvari jasno pokazuje kako se razlikuju društva u kojima se dobro živi od društava u kojima se loše živi. Znači, u svakom trenutku uspinjanje podrazumeva da pročitate nešto. Dajte sebi jednu knjigu koju ćete pročitati ove godine. Znači, jednu knjigu za godinu dana. To podrazumeva, nije veliki napor, podrazumeva određenu disciplinu, da morate ipak u kontinuitetu da čitate svaki dan, da ne biste izgubili nit, da ne biste zaboravili o čemu se radi u knjizi. Još ako to može da ne bude roman, nego da bude neka pametna knjiga koja se bavi nekakvim bilo stručnim, bilo životnim, bilo egzistencijalnim pitanjima, bilo bi dobro. Može i roman ako je informisan takvim sadržajima. Dakle, to podrazumeva penjanje, upisivanje nekakvog novog kursa, da se nešto novo nauči, usvajanje nekakve rutine, unapređivanja zdravlja, ishrane, vežbanja, kretanja na svežem vazduhu. Odluke, mikroodluke, koje u stvari predstavljaju stepenike tih stepenica kojima se mi penjamo. I sve su one naporne zato što zahtevaju koncentraciju. A mi živimo u vremenu u kome je koncentracija deficitarna, u vremenu koje se naziva ekonomija pažnje. Zato što oni koji uspeju da vam privuku pažnju, oni, pogotovo korporativni subjekti, firme velike, jel tako, oni će uspeti da vam nešto prodaju. I onda je u toku borba za našu pažnju reklamama, golotinjama, dobrim automobilima, prizorima rajskih mesta na koje treba da putujemo i tako dalje. I naša internet sadržajima i naša pažnja je najdeficitarnija roba danas. Tako da napredovanje, penjanje Jakovovim lestvicama u životu podrazumeva pažnju, a to je napor. Kao što penjanje fizičkim lestvicama podrazumeva napor da se zadišete, da se opredelite. S druge strane, silazak na niži sprat, gledanje koje kakvih Pinkova, koje kakvih realitija, učestvovanje u jednom blatu u kome svi misle isto, u kome većina
glasa isto, razmišlja isto, gleda na život isto, sluša istu kvazi muziku i tako dalje, to je lagano, to može svako, to ne zahteva napor, spustite se niže i niže i niže, na kraju završite u podrumu. Problem je u tome što kad završite u podrumu, tu nema vazduha, nema svetla, nema dalje da se silazi, ostaje samo napred, samo naviše, a onda je to naviše mnogo napornije, ima mnogo više da se ide nego da se išlo korak po korak ranije. Osim toga, stalno silaženje smanjuje naše kapacitete za penjanje. Dakle, ili se penjete ili silazite. Vrlo je teško stajati na istom mestu sve vreme.